Patit ću malo iz svih uglova i to. Ćao, Blažo. Možda da stojimo ovde, smejaću se. Ima šansa, ajde bežemo da. Čekajući ga se. Stani, nemoj da, samo da upotim ugao. Evo, gledaj. Da podižeš, onda sečeš prvi red. To je, brate, kad ja ne mogu se setiti kako sam ga prošli put namestio da... Da ne sam uopšte. Pošto već je malo problema. Jasno, jasno, jasno. Naravno, nije problem nikakav. Sve na kartici. Reče. Ugasi onda dok se oni ne postavljaju. Tako, dosta smo snimili ovo.